Je staat ze aan de radio. Hoćeš izvaditi tu glavu napolje? Ajde. Kremko? Kremko? Mi ćemo pomoći. Ajde, vadi glavu tu. Vali. Ajde, skini. Pusti glavicu dole. Ajde. Jao, kakav si. Da te vidi. Pa što si tako prvo? Vidite kakav si. Vidi kakav si muša. Nemoj to raditi. Vidi kakav si. Ajmo, bežimo. Ajde, bežimo. Vidi kakav si prvo. To lepo. Ajmo. Dobro je.